verovatno se pitate šta jedna kornjača koja je pri zdravom razumu radi u jednom napuštenom podzemnom tunelu duboko ispod grada. U tunelu koji je toliko propao da će se srušiti i usled najmanje buke. I jedno veliko čudno stvorenje koje urliče na nas iz dubine grla. Smešno. I ja sebi postavljam potpuno isto pitanje. Doktore, nikad nisam videla nešto slično. Da, postoje neke stvari u koje se čovjek nikada ne treba mešati. Mora da se poludeo, prijatelji moji, pojao bih i bubu, samo da vam prodam auto. Ukusno je. Zar vam to nije pravi dokaz da imam najbolja polovna kola u gru... Hej, Doni, šta radiš? Gledam ove kristale koje smo našli kada smo se uselili ovde i ne mogu ništa da nađem o njima u knjigama. Mikroskopske kristalne strukture izgledaju kao neke mutirane ćelije mozga. Šta si to rekao? Kasni horor filmovi sa čudovištima. Možda postoje neke stvari u koje se čovek nikada nije trebao mešati. Niko nije rekao da se kornjača ne može umešati. Donatello, šta je to? Šta se dešava? Kakva je to buka? Ja nisam baš siguran. Da li smo u nekoj opasnosti, Donatello? Mislim da je došlo do harmonije energije oba ova kristala. Ne znaš, zar ne? Nemam pojma. Ja sam započeo celu stvar. Šta je sa to? Nešto je uništilo parametarski alarm u starom podzemnom tunelu. Šta? Wow. Šta je ovo? Pacovi su postali veći. Da, vreme je da presečemo sir. Mislim, nisam baš tako mislio. Idemo u akciju. Nećemo da se najavimo. Prebacujemo se na tajni način. Ništa se ne dešava. Nemoj da si tako siguran. Ovo je čudno. Šta si našao? Neka vrsta jako neobične oznake uklesane u kamenu. Šta god da je, građeno je od cementa. Izgleda kao da su molekuli nepovezani. Možda je neka vrsta katalizatora ili kiseline. Okej. Ovo je deo filma o čudovištima kada počinje prvi napad. Tip koji je prvi napadnut nikad ne preživi. Treba li još nešto da kažem? Samo se smiri, Majki, dok ne saznamo šta je to. Šta je ovo? Još jedna misterija. Jedno je sigurno. Nikada u životu nisam video ovako nešto. To bi bilo to. Ja idem odavde. Hej, šta dobiješ kad ukrstiš kornjaču i kokošku? Majkija. I onako moram da se vratim da izanaliziram ovo. Moram da saznam sa čime imamo posla. Je li to bilo dobro ili loše? Jer u ovom delu filma trebalo bi da istražimo slabosti čudovišta ili se možemo oprostiti sa našim ninja oklopima. Veruj mi, ne želiš da podcenjuješ ovo čudovište. Hvala.
Šta možeš da nam kažeš, Donatello? Izgleda da je to stvorenje ušlo pravo u kamen. Biti u stanju da se rastopiš u kamenu je odlična sposobnost za podzemni oblik života. Ja čujem odgovore koji zahtevaju dodatna pitanja. Za mudru strategiju potrebno je prikupiti sve informacije pre nego što se odluči o pravcu delovanja. Da li je neko raspoložen za novu misiju? Ako se tamo nalazi nešto što traži nas, predlažem da mi prvi nađemo njega. Svi koji se slažu, neka se izjasne. Mi? Dovoljno blizu. Srećno, sinovi moji. Želim vam brz povratak. Da, braćo moja. Želim vam sreću. Polazim. Posle tebe. Kako je ovo mesto? Tamo je cela mreža napuštenih podzemnih tunela izgrađenih još pre 100 godina. Napušteni? Da. Čuješ li škripanje? Ove stare nosače trebalo je odavno srušiti. Predlažem da budemo jako tihi. Ima li traga od onog stvorenja? Momci? Ne, ništa. Idemo kući. Budite mirni. Totalna tišina. Razumeš li? Razumem. Ma, kad sledeći put budeš kio, ponesi prigušivač. Hej, kako zamišljaš da zaustavim veliko, groteskno i zaista zastrašujuće čudovište. Sve bolje i bolje. Samo trenutak. Jer misliš da je ono stvorenje preživelo? Znam za tvoja čudovišta, Raf. Mogu da sruše i stenu. O, jeli? Možda sam zaboravio jer sam pokušavao da sprečim da me ne sahrane u podzemnom tunelu koji se ruši. Smirite se. Idemo dalje. I moji bolovi u leđima imaju svoje bolove u leđima. Ajde da se ulogorimo. Hoćeš li ti prvi da stražariš? Pa znaš me valjda.
oklopa. Gde se nalazi? Hej! Ima li koga? Momci, budite se! Majki, ustaj! Ne! Šta? Ustajte svi! Napadnuti smo! Naš prijatelj se vratio! Znači, bežanje bi bilo dobra ideja, zar ne? A? Bežimo! Ljudi, priznajte da mrzite kada se ovo desi! Most je srušen. I šta ćemo sad? Požuri, Rafe! Čepaj ga! Kalabunga! Majki, rekao sam ti bez tog kalabunga! Ruši se! I šta sad? Puhnite bicem! Na moj znak! Jedan! Dva! Tri! Baš volim kad uzbuđenja počnu od ranog jutra. Kako ćemo da se vratimo kad se ova stvar igra kuglanja sa kornjačama? Ej, pogledajte ovo! Ne bih da pogoršavam situaciju, ali primećujete li da su ta vrata nasilno otvorena iznutra? Nešto je pokušavalo da izađe. Ne, ne, to ne pogoršava situaciju, to je čini zastrašujuće. Ima li neku ideju kakvo je ovo mesto? Hoćeš da čuješ pametnu stvar? Ne. Ha. Vidim opremu vezanu za psihologiju, za biologiju, za genetsku analizu. Pretpostavljam da je ovo laboratorija za genetsku analizu. Eksperimentisali su sa mutiranjem. Ups! Majki! Ovuda! Oh! Šta je to s tom oklopa? Izgleda kao neka vrsta energetskog polja. Šta sada? Nešto mi govori da to ne treba da diramo. Misliš, čoveče? John, jesi mi dobro? Da ovo energetsko polje napada samo živa tkiva. Šteta što smo mi napravljeni baš od toga. Johnny, šta ćemo da radimo? Razmišljam! Pa, razmišljaj brzo! Inače nas više neće biti! Kristal! Ovo mu nekako daje snagu! Raf! Tvoj saji može da prođe kroz polje! Gađaj, Kristal! Aaaaaaah!
je bilo blizu. I to bi bio kraj. To je samo početak. Pogledaj ovo. Zar to nije otisak stopala? Svaki put kad upadnemo u nevolju, pojavi se taj simbol stopala. Šta je ovoga puta u pitanju? Hajde da vidimo. Ovo mi izgleda kao neka vrsta videozapisa. Da vidim da li mogu da mu pristupim. Dan prvi. Projekat je započet. Gospodar Schroeder veruje da su njegovi neprijatelji odveli izbjeglice u podzemlje. Naše nogoniđe nisu bile uspjele da ih lociraju. Genetski, odred je upućen da radi na mutiranju ljudskih subjekata da bi mogli istraživati duboko ispod zemlje. Ne, molim vas. Ne, molim vas. Izgleda da našim subjektima baš i nije prijatno, ali to je najmanji problem. Jadan čovek. Ovo postaje jako čudno. Postaje. Dan 345. Eksperiment je uspeo, iako subjekti pokazuju smanjenu inteligenciju. Dan 575. Stvorenja pokazuju znake nestabilnosti. Postaju besna i zla. Određeni aspekt eksperimenta je otišao u suprotnom pravcu. Da li smo preterali u pokušaju da razvijemo ovaj neprirodni oblik života? Možda postoji nekoliko stvari. Sa kojima čovjek nikada nije imao nameru da se upliće. To je jedna rečenica u filmu sa čudovištima koju ne želiš da čuješ. Mobilnom upotrebom šok sile stvorenja su naučena da nabave dokaze iz njihovih istraživanja. Dan 699. Projekat je uspeo. Naša stvorenja su pronašla dokaze iz nastanjenog podzemlja što je preneto gospodaru Schroederu. Rekli su mi da je bio jako zadovoljan. Dan 733. Naselje koje smo pronašli nije ono što je gospodar Schroeder tražio. Proglasio je projekat neuspelim. Naređeno nam je da prekinemo operaciju i uništimo stvorenja. Stvorenja su uspjela da se oslobode. Mnogo su inteligentniji nego što smo mislili. Sve vreme su manipulisali sa nama, čekajući pravi trenutak da pobegnu. Dakle, u filmovima o čudovištima uvek postoji jedan tip koji odlepi zato što ne može da izdrži toliki pritisak. I imam utisak da sam to sada upravo ja. A to otprilike izgleda ovako. Bodite me odavde! Iako ne želim da se ikada složim s njim, mislim da je upravo. Slažem se. Zabava je završena. Idemo. Filma. Zar ne?